Dragi gledalci, dobar dan i dobrodošli u još jednu epizodu emisije iz našeg ugla. Preduzetništvo i kompanija su samo neke od reči koje neretko možemo čuti u medijima i u našoj svakodnevnici. Ali šta je sve potrebno da bi san postao java i da uopšte može neko da drži svoju kompaniju? To su samo neka od pitanja na koje će nam odgovor dati naš današnji gost Milomir, direktor i osnivač kompanije Taraba. Milomire, dobar dan. Dobar dan. Za početak, hvala puno što ste došli kod nas u emisiju da podelite vaše znanje sa nama. Ja bih volila da vas pitam, kako biste volili da se predstavite našim gledalcima? U suštini nastavit ću gde se predstava, znači osnivač i direktor firme Taraba, gde se moj tim i ja bavimo razvojem digitalnih proizvoda. E sad, malo konkretnije, to bi značilo mi radimo često digitalne transformacije nekih postojećih biznisa ili kreiramo neke nove digitalne biznise koji postoje samo online, da kažemo u tom virtualnom svetu. Ko je u toj branši, to mi je otprilike jasno, ali da pokušam malo i konkretnije neke primere da pojasnim. Dakle, pravimo neka rešenja koja su nešto poput recimo e-commerce rešenja, nekih biznisa, automatizacija procesa, razvoja nekih inovativnih digitalnih platformi koje mogu da kupaju zajednice, koje mogu da donose neku vrednost određenim biznisima i tako dalje. Zovimo koji dalje to i da još podnastavim, najprostije rečeno pravimo web sajt. Ali kažem, ne ove najobičnije šablonske web sajtove, nego neke ove malo kompleksnije koje ne može da se nađu kao gotovo rešenje, već se mi bavimo time da eto implementiramo sve. Šta biste volili da ljudi prvo saznaju o vama, ako biste morali sebe onako ukratko da opišete u par reči? Za one koje ne znaju, u suštini eto, jedna razlika je da, za razliku od onoga što pretpostavljaju mnogi, da po ceo dan sedimo i programiramo, poslednjih godina se dosta bavimo malo drugim sferama, to je taj biznis segment gde pokrivamo da kažem, različite oblasti koje nisu samo direktno vezane za IT. Celokupan consulting koji je vezan za razumevanje određenih biznisa i kako da se tehnologija i da kažem moderne stvari koje imamo primene na te postojeće biznise da bi oni se poboljšali da kažem bili konkretni. Što se tiče Tarabe, firma ima nekoliko svojih delova kojima smo podelili iako su svi pod istim brendom, ali recimo glavni deo na kojima se bavimo jeste definitivno taj IT deo kroz koji pružamo usluge klijentima. Spomenut ću neke termine čisto zbog razumevanja, dakle to je taj od consultinga preko dizajna, brendiranja, kreiranja dizajnerskih rješenja, UX, UI i celokupnog programiranja. Tu su najčešće pojmovi, kako kažem, frontend, backend, QA i tako dalje. Dakle, to je jedan opseg gde mi možemo od nule od neke ideje, da neko može dođe sa nekom idejom, da mi tu ideju razradimo, nađemo način kako da se kreira digitalno i da od nule odradimo ceo proces i izbacimo to na tržište. Dakle, kažem, to nam je primarno što radimo kao primarno grane, primarno biznis. Pored toga imamo još neke stvari. Druga stvar je edukacija. To nam je u suštini omogućilo da sve ono što učimo u praksi, da kažem, kroz taj rad, obučimo i neke druge ljude. Pa imamo jedan segment koji je za pojedince, kada počne da uči neku novu oblast ili da se prekvalifikuju ili ako su već u svojoj industriji imaju određeno znanje pa da poboljšaju. I drugi segment, rad sa kompanijama gde njihovim zaposlenima držimo neke stvari. Znači, to nam je taj Taraba Edu deo i imamo poslednji deo Taraba portal, to nam je naš najdraži projekat, ali usmeren za domaće tržište gde se bavimo dosta kulturom i nekim tim temama primjenom, da kažem, srpskog jezika i ćirilice u digitalnim medijima. Tako da, to je nešto što u zadnje vreme dosta ljudi nas prepoznaje po tome, ali kažem, to je jedan od segmenata kojima se bavimo. To su svakako zaista zanimljive teme i ja bih zaista volila da mi to onako kasnije kroz emisiju se vratimo na to još malo da razgovaramo o tome, ali negdje onako za početak volila bih da vas pitam, vi ste bivši učenik matematičke gimnazije, kako ste odlučili da baš upišete matematiku? Baš se pripremajući za emisiju, setio sam se da ima neki snimak intervjua za neke lokalne televiziju kada sam upisivao, pa sam se prisjetio i sam kako izgleda proces. Verujem da je otprilike neki sličan šablon kao i kod većine takmičenja iz matematike, fizike i tih prirodnih nauka
i ono, želja za nastavkom tog smera, da me odvala ka matematičkoj gimnaziji, to jest, to je u tom trenutku, verujem i sada, jedino mesto gde može na tom nivou da se dalje uči i usavršava, da kažem, u toj oblasti. Tako da, nekako, ima ne upiti, kad sam popunjavao, bile samo prvi ispor matematička, ostali prazni. Pa sam me forsirao da popunim sa nečim, opet, da nešto postoji tu. Tako da, eto, meni je to bio u suštini jedini izbor, jer tako, verovatno, standardno za većinu žaka, da sad proces kroz takmičenje dođu do matematičke. Pa da, sigurno da jeste. Također još jedna jako zanimljiva stvar jeste da ste vi tokom vašeg školovanja u matematičkoj gimnaziji živjeli u domu učenika Jelica Milovanović. Kako je bilo, kako izgledao ceo period vašeg života u tom trenutku da ste se odselili od kuće na neki način, došli u novi grad i krenuli u novu školu? Pa bilo je turbulentno, dakle nije bilo sve to, da kažem, pravolinijski jednostavno, ali iz perspektive kasnije, kada se pogleda nazad, u suštini jedan od možda najbitnijih delova tog dela života, baš taj život u domu, gde sam imao priliku da iz jedne homogene sredine dođem u jednu sredinu koja je potpuno drugačija, gde su ono ljudi iz totalno različitih delova države, čak i ono iz inostranstva, sa različitim mentalitetima, različitim načinima života, mišljenjima i tako dalje. I ceo taj, da kažem, ono, zajednički život osobu onako dosta formira i promeni. Tako da mi je to zapravo, iako je bilo neke na u prvih ono, godinu dana naporno, kasnije se postao kao jedna najboljih stvari, jer se tu dosta toga nauči. I taj, da kažem, ne samo zajednički život, ali rad, život u nekoj, da kažem, zajednici, tolerancija, kompromis i raznorazne stvari. I naravno ono što mnogi znaju, ono, kad se putuje pa se upozna svet pa bude lakše, a ovdje u suštini prilika nije se otputovao negdje toliko daleko, ali eto, prilika da se upoznaju različite, možda kažem, podkulture jednog istog naroda koje se razlikuju dosta. Tako da je jako interesantan period. Pomenuli ste da je to okruženje gde ste imali priliku da upoznate različite ljude, između ostalog i ljude koji nisu učenici matematičke gimnazije. Jedna od tema o kojoj se neretko i razgovara u nekom prethodnom periodu, kada već pričamo o domu, jeste da li matematička gimnazija treba da dobije svoj dom gde bi živali samo učenici matematičke gimnazije. Koje je vaše mišljenje o toj cijeloj ideji? Zanimljiva ideja. Prvo, mislim da bi se vi, đaci koji upisuju matematičku gimnaziju, trebali imaju automatski mesto u domu bez da moraju da traže, da prolaze ceo proces, jer to sam vidio posle i za fakultete i za kažem, možda da ćemo školu ne toliko, ali razlika u nekim prosecima koje se ostvaraju na neko teže obrazovanje, pa pravi format razliku posle, ona u realnosti nije tako. Tako da, malo digresija, ali generalno smatram da bi za učenike matematičke definitivno trebalo da postoji direktno da imaju dom, ali ne mislim da je možda idealno rješenje da se bude potpuna izolacija, da su samo učenici matematičke, nego mislim da je dobro da imamo tih i drugih profila učenika i da se kroz to malo obogatite društvene živote. Jer neko moje iskustvo ranije, možda se generacija promenila, ali svi mi dolazimo iz nekih okruženja gde smo se manje više isticali po tom znanju iz matematike i takmičenjima i tako dalje, i konačno dođemo u sredinu koja je onako više homogena i gde se pronalaze istomišljenici sa sličnim interesovanjima i zanimanjima, ali realno gledano kroz život i fakultet i kasnije kroz život, život je odloženo čine ljudi različitih zanimanja i profesija. A taj period srednje škole onako baš poklapa se dosta sa sazrevanjem i onako, da kažem, ličnim razvojem, tako da mislim da je dobro kada, meni je bakar bilo jako dobro to što sam gledao i sportiste, i muzičare, i filologi, i razne druge, da kažem, profesije, možda kada reći profesije, ali ono što su tad učili, i kada su njihova razmišljanja, koje su njihove želje u životu, onda neko taj celokupan, taj zajednički progres i posle praćenja šta se dešava i kako kome uspeva, dosta doprinosi da se onako malo shvati šta je
možda bitno ili nije bitno u životu i tako dalje. Tako da ne znam, moje mišljenje je ovako na prvu loptu je da bi trebali da imaju, ali da ipak možda ta mešavina je dobra stvar za same đake i za njihovo sazrevanje. Hvala. Hvala što ste podijelili vaše mišljenje sa nama. Ono što mene zanima jeste period matematičke gimnazije, kada ste vi išli u tu školu. Svakako, uopšte nije neophodno napominjati da ste učili matematiku, fiziku, programiranje, ali mene zanima šta ste vi još to ovdje naučili što nije nužno u okviru određenog predmeta? Ima dosta stvari, ali jedna stavka definitivno jeste to kada ste ono dobri u nečemu i već se profilišete kao najbolji u tome, u nekoj sferi, a onda dođete u ovu sredinu gde to više ne važi, onda jednostavno imate taj sučajavanje i taj proces neke razumevanja da su niko kada ste dobri uvek ima neko koji bilo koji tim specifičnih oblasti može biti bolji od vas i sve kako može dalje da ima, može dalje da ide, znači generalno iako su svi ono najboljih tu, opet i tu ima neka, vidi se raspodela po tome koliko je neko za neku oblast. Ali to je zapravo super, meni bila stvar jer to sazrevanje i spoznaja da nije možda ni uvek najbitnije biti u svakoj oblasti najbolji, nego treba vidjeti koja su interesovanja, koji su mogućnosti dosjeti, da li to svima treba i da li ima smisla svi da jurimo istu jednu stvar. Tako da ono što se kasnije u životu pokaže da je nije uvijek, stoji samo jedno rješenje, to je biti najbolji u jednoj stvari, neki put treba pronaći sebe gdje ono, može se da najveći maksimum, a gdje je ta interdisciplinarnost možda zapravo mnogo efikasnija i delotvornija nego jedna samo oblast. Tako da, kažem, to je jedna od stvari koja definitivno se nekako isprofiliše. Ali da kažem i kroz taj studentski učenički dom i matematičko prilike sve te ostale druge živote stvari koje onako, meni je krenulo se ono drugo polovine, treći, četvrti razred, da se ono krenu razno prispitivanja, šta je važno, u kom smeru ići, šta je nakažem neki kasniji put i proces za neke dalje stvari, a ne samo da kažem jedna stvar koja je bila dominantna, to je matematika, ili samo to da postoji. Tako da, eto, meni su te stvari bile onako prekretnice u tom periodu. A upravo pitanje koje ste malo prije pomenuli, u kom smjeru ići, to je nešto što uči učenike i naše škole i učenike širom Srbije, pa verujem svijeta. A ono što mene zanima jeste kako ste vi odlučili šta ćete raditi posle matematičke gimnazije? Da, kako odlučiti je baš kompleksno pitanje, pogotovo za vaše generacije, da je s generacijom generacijom će mi se sve kompleksnije prevedeti koja će to zanimanje kasnije biti relevantna ili nerelevantna, ali svatko, svatko mora neki svoj proces da prođe pa da vidi šta su interesovane, ali da mislim da je to već period u kojem treba da se preispituje reći koji su to prilike neki karijerni putevi, nije loše već sada krenuti i šta bi neke odluke koje se donesu prouzrokovale ne kroz 3 godine, 4, nego kroz 5-10 godina kasnije. Moj izbor je bio, da kažem, nestandardan, da kažem čudan. Ja sam u tom periodu onda krenuo da se polako malo odvajam od sušto samo matematike, nego sam hteo da se bavim i drugim stvarima, da sam krenuo da se bavim i tek tad, se bavim sportom malo aktivnije i onda izašla je jedna opcija koja se iz tog razloga i razloga financija delovala kao idealno, to je bila Vojna akademija da upišem posle matematičkoj Vojnu akademiju i tamo je bio smer vojno elektronsko inženjerstvo i neki posle smer informacijne sisteme. Kažem, neki padam slično kao ETF što se tiče programa, ali daleko različiti intenziteti, programi i fokusi na što se stavlja, dakle, potpuno drugačiji način života i rada i učenja i studiranja i svega života, odnosno, kažem, na klasičan civilni fakultet. Tako da, eto, to su bili neki moji razlozi da sam otišao u tom smeru. I kako se ta izbor pokazala? Da li da vam neko opet ponudi tu opciju, da li biste izabrali? Pa iskreno, tada su jako loši, dakle, da skratim, odmah krenem na zaključak. Mislim da je to katastrofalan izbor i da sam to napravio veliku grešku, što sam otišao u tom smeru. Mislim da sam pokušao naći neku alternativu
ovaj koji god drugo, onda i generalno to nije sistem koji meni godi, a mislim da ne bi godio nikome ovaj, iz matematičkoj gimnazije. To je jedan jako specifičan, da kažem, način života ovaj, nije toliko problematičan. Mislim, kogod je, recimo, bio u domu, taj život u kasnem i sve to može da bude malo te neistine, da nikakav problem što se tiče tih stvari, ali fokus na stvari koje se stavlja i sistem vrednosti je potpuno drugačiji. Tako da, je on jako čudan, ovaj, kažem, moje mišljenje, ako neki loš sistem vrednosti koji se neguje, ovaj, nije za svakoga i ja ovom što bi imao je savjet, ako bilo ko iz matematičke razmišlja da upiše to da ne radi. I da matematika dođe da se na me konsultuje, pa nego što to uradi. Tako da, ovaj, sjećam se, kad sam bio matematičko i ono prosek inteligencije, koeficijent inteligencije je bio da je prosječan učenik daleko nad prosječne inteligencije u ovoj školi, a to ovaj, bude jako velika prepreka kada se radite u sistemu koji vrlo ograničava i daje mogućnosti uopšte da razmišljate, da kreirate i da, ovaj, da sami krojite, da kažem, svoju sudbinu, nego ste prilično limitirani. Dok civilni fakultet i posle privatni sektor, u suštini vam daje beskonačne mogućnosti da vi koristite svoj potencijal koliko možete, a ne odnosno. Koji ne ćete uspjeti učiti pisanje, ali svakako onda je na vama, da imate različite limitacije i isputavanja ove okoline tog nivoa. Tako da, eto, moj savjet je definitivno ne ići u tom smeru, a šta je zabrati, opet kažem, zavisi na razmišljati dugoročno šta su neke želje i naravno neće svi pogoditi, uvek može da se promijeni kasnije, nije to toliko strašno. Pa, hvala vam na savjetu. Vi ste vaš radni vijek započeli u start-up kompanijama. Zašto ste donijeli tu odluku? E pa, to je bio taj kontrast između nekog sistema koji je jako limitiran. Start-up se pojavio kao, tek je tad otprilike krenuo našem lokalu da se priča o tom modelu razvoja nekog firme, nekih proizvoda. A kao neko ko, kao je većina, mislim, đaka, ima tu znatiđe da shvati kako stvari rade, taj ulazak u, kažem, te start-up programe koji su tad prvi put bili je bio onako jako interesantan jer prvi put sam mogao da vidim kako stvari zaista funkcionišu i da shvatim kako se one kreiraju prave, ovaj, da kažem, od neke inicijalne ideje do kraja. Mislim, ono čemu se danas na kraju dana i bavimo, ali tad je to bio taj prvi dodir sa time. Tako da, ovaj, bio je onako mogućnost iskazivanje rada, ono neograničeno na svim poljima, tako da sam tek tad krenuo prvi put se susreo sa raznim stvarima koje nisu vezane za samo programiranje. Formalno obrazovanje se dosta učilo da kažem, francuskom programiranju, a ne apsolutno ništa o preduzetništvu u biznisu i generalno svemu tome kako cijelo taj sistem funkcioniše. Tako da kada sam krenuo to, dosta sam se našao tome, zaljubio se u tu oblast i krenuo da učim obe stvari. Tehničko da pojačavam tehničko znanje što se tiče programiranja, ali da konstantno učim i taj biznis deo. Tako da, bio je prvo jedan startup koji je, sam me pozvao prijatelj da se priključim, koji je bio neko kratko trajanje, pa sam posle nastavio sa svojim startupom i, da kažem, cijel taj proces učenja i razumevanja tih stvari je faktički oblikovao posle celu karijeru. Tu imam nekih, dosta nekih smešnih i bizarnih stvari koje su dešavale od toga da kao programer koji nije samo zna da programira, kada napravimo neki demo ili nešto za klijenta, a da mi realno nikada u formalnom obrazovanju nismo učili kako da to zaokružimo i napravimo da to radi. To je bilo smešno kad smo vidjeli da treba server da kupimo koji mi ne možemo priuštimo ni samo server da kamo li da napravimo sve to. Pa onda spoznanje da postoje besplatne tehnologije i plaćene tehnologije i da mnogo stvari drugih postoji koje su bitne za programiranje osim samog kucanja koda. Tako da je bilo tih nekih smešnih situacija gde smo morali da se nešto to smo napravili da pravimo iz početka jer nismo uopšte znali kako celokupan proces funkcioniš, a nismo imali budžet da bi mogli da platimo sve te poteškoće koje se nalaze. Tako da, u današnje perspektive izgleda smešno, ali faktički nas je to postoje oblikovalo u tom smeru da učimo i neke tehnologije, i princip rada, i tako dalje, svašta ima zanimljivo.
A kada biste morali da povučete paralelu između rada u manjoj startup kompaniji i rada u nekoj već onako postavljenoj kompaniji, koje tu razlike možemo da uočimo? Koje su to negde prednosti i mane ovog sistema? Jasno, znači pre svega znači, očigledno je čim i postave to pitanje da shvatite da postoje različite razlike. Znači, korporacija u suštini neka firma koja je postoji duži vremenski period ili jednostavno je sazrela da dođe do tog nivoa. E sad, na tom nivou postoji već postavljen jako dobro biznis model kojim se kompanija bavi, to znači da postoji onda i sistematizacija svih poslova i kako oni funkcionišu, i generalno kogod dolazi da se zaposli, on dolazi na određeno specifično mesto na kome će da radi. A to znači da je opseg posla definisan. Ljudi startup ekosistema vole da se šale sa korporacijama, da bi privukli ljude više vamo, kažu vi ste šaf u sistemu, malo onako vizualno prezentu to. To ne znači naravno da uvijek tako, ali ima paralelu, u smislu zaista postoji sistematizovano radno mesto koje zahtjeva određene veštine, znanja i očekivanja. Dok u malim kompanijama to ne postoji još uvijek, znači još uvijek mala firma, startup nije došla do tog nivoa zrelosti da postoji tačan princip rada. I onda u suštini mnoge pozicije su onda nedefinisane, ne zna se često konkretno šta sve obuhvata posao, šta se radi, dosta je fluidno i te dve stvari sad imaju prednosti manje. U korporaciji je prednost to što, ok, tačno znamo na čemu smo i tačno možemo da ocenimo i vidimo svoj rad i rezultate i imamo jasnu putanju šta je nivo iznad, kako napredujemo, koji je sledeći nivo, koji je sledeći cilj koji hoćemo postignemo, dok ne možemo da izađemo previše u širinu van onoga čime se bavimo. Dakle, ako smo na poziciji front-end programera, neće niko dozvoliti da radimo analizu biznisa ili da radimo nešto potpuno marketing, neki deo tamo. Možemo možda da popričamo, ali generalno to je određena pozicija. Dakle, to je mana za one ljude koji vole da idu u širinu i da pokrivaju malo više stvari. Kako se više raste u hijerarhiji, naravno, postoji ta širina i obuhvatanje više segmenta, ali kažem ovdje primarno sad pričamo za onaj osnovni nivo ulaska u korporaciju, uglavnom se ulazi na predefinisano mesto. Dok u startupu i malim firmama bude prilično fluido, agilno, jer samo firma ne zna čime će se baviti za 6 mjeseci. Kako će dati biznis model, kako će se raditi, koje će se tehnologije koristiti, tako dalje. Ne mogu ne moguće da predvidi tačno šta će biti. I to je, s jedne strane, izazovno nekima koji vole neku sigurnost, šablon, ustaljen sistem, ali za drugi tip osoba koje vole tu fluidnost i da konstantno mogu nove stvari da isprobaju, da uče, da eksperimentišu, da nauče mnogo širi opseg stvari, to može bude jako interesantno jer onda mogu da se bave više, sa više stvari. Meni je to recimo bila jedna od biti stavki jer nigde nisam mogao se baviti i IT-em i biznisom i svim ostalim stvarima. Tako da je no startup tako nešto da kažem moguće. Tako da eto, pokušavam da prezentujem na najneki prosti način taj jedan ulazni nivo u ove stvari. Ja bih sad svako naprobao, ako bude imao priliku da probao jednu drugu stvar, da nije bilo bavan. Mnogi se znaju da zapravo mnogo bolje funkcionišu u nekom startup okruženju, iako misle da su jako onako šablonski nastrojeni da im više govara korporacije. I naravno zavisi posebe od života dobi i nekih životnih okolnosti šta je kome bitnije i manje, tako da ste mladi, ako možete probiti jednu drugu varijantu. Idealno, prvo manja firma startup, ali možda malo veća, pa još veća i onda otprilike već ste pokrili, vidite šta su sve prednosti mane, da znate šta vas interesuje. Kao što smo vas i predstavili našim gledalcima, vi ste osnivač kompanije Taraba. To je kompanija koju ste vi osnovali. Pa ja bih sad volila da malo pričamo negde o cijelom tom procesu, kako je to izgledalo i kako to danas izgleda. Za početak, jako često čujemo termin preduzetništvo. To je reč koja može se čuje i na internetu i negde u razgovorima. Pa kako biste vi uopšte definisali taj pojam? Da, postoji mnogo definicija. U našem okruženju je to jedna alternativna karijerna putanja koja nije baš standardna. Dakle, s obzirom
neku tranziciju kroz koju mi prolazimo, kažem, zadnjih, kažem, decenija, mi nemamo to generacijsko neko nastavljanje poduzetništva da bismo baš mogli kao mnoge neke zajednice na zapadu, da imamo to znanje, iskustvo koje bi mogli porodično i iz okruženja da se prenosi, tako da je generalno neki sistem kreiranja kompanije, uglavnom da već neke postojeće kompanije kreiraju i strane kompanije dolaze, otvaraju firme i najčešće ili se nasleđuju ako je neki ti ređi slučaje da već ima prethodne generacije. A onda bi preduzetništvo bi tu došlo kao prvi put, prvno te pravimo nešto bez nekih prethodnih iskustva, pa je taj neki startup ekosistem je najčešće profil ljudi koji sam ja uz ovih zadnjih 25 godina upoznao, najčešće taj profil. Niti imaju neko prethodno iskustvo, ali imaju nove tehnologije, novu, da kažem, energiju, inicijativu i pokušavaju da od nule kreiraju neku firmu kroz pravljenje nekog proizvoda, rešavanje nekog konkretnog problema i tako dalje. Tako da, eto, mogu bi malo plastično pojasniti na to kao neki takav primer šta bi je za preduzetništvo što bilo. Ukratko jednoj rečenici, pravljenje firma nule sa nečim potencijom inovativnim, to bi eto bio možda start-up više u to preduzetništvo koje nam nova širi plan. A kako ste došli na ideju da osnovite svoju kompaniju? Da li je to bila vaša želja od detinjstva ili ste jednostavno uočili neku konkretnu rupu na tržištu i pomislili ovo je prilika da se tako nešto i napravi? Nije detinjstvo, to definitivno, dakle, tek, kako kažem, kada sam ovaj prvi startup skreirao i kada smo radili na tim startupovima, smo uvidjeli koliko zapravo ne znamo stvari sa biznis strane i sa tehničke strane. I onda se provelo dosta godina radeći drugim kompanijama, firmama, dok se ne stekne dovoljno adekvatno iskustvo i znanje da bi se recimo ponovo krenulo u drugo preduzetništvo. Te što moj cilj nije bio preduzetništvo, radi preduzetništvo, već sam ranije imao tu želju da rešavam određene probleme koje nerviram nešto kako funkcioniše i zašto funkcioniše bolje, a kada bi moglo. Jedno da ne bi ostalo samo kod većine nas da samo pričamo o tome da bi trebalo bude bolje, ja sam nekako da ja pokušam napne da ta neka stvar bude bolja. I kada su se konečno okolnosti sklopile i omogućile mi, onda sam, da kažem, presek koji otvori svoju firmu sa, da kažem, planom da radimo obe stvari, da kažem, i uslužni deo, od koga možemo da finansiramo razvoj samih projekta. Jer, opet kažem, kod nas preduzetništvo nije baš toliko ta vrsta toliko zastupna, da imamo sad ogromne neke količine kapitala dostupne na tržištu koji bi tek tako lako finansirali sve to, tako da većina mojih kolega koji imaju startupove i firme zbog moje, većina radi, da kažem, taj rad u sličan model, da moraju da radi uslužno neke stvari, kreiraju vrednost nekom drugome, kroz to zarade i onda to ulažu u svoje proizvode. Neko ostane samo na jednom, neko pređe, neko na uspe, sve zavisi. Ali, kažem, to je bila i moja pitanja. Tako da, eto, razlog otvaranja firme je samo da možemo potpuno da se fokusiramo inicijalna ideja je bila da se potpuno fokusiramo u radnosti, ne može potpuno, ali kažem, makar pola vremena da trošimo na naših proizvoda. To je razlog. A kako ste prevazišli taj neki inicijalni strah od, recimo, rizikovanja, da tako kažemo? Ja verujem negdje da ono što sprečava mnogi da se upuste u te vode jeste upravo strah od neuspeha. Kako ste konačno doneli odluku i zapravo ili sigurni da je to ono što želite da probate? Ja iskreno nisam imao taj strah od rizika, što sam se već mnogo dugo ranije pripremao za to sa jasnim ciljem da kada pođem u tanju na koji sam malo prisavjetovao, rad u nekoj manjoj firmi, pa malo većoj, pa još većoj, kako bi pokupio tu širinu što se tiče i, da kažem, rada više oblasti, do procedura i propisa nekih koji važu korporacijama, onda bi to posle mogli implementirati na svoj biznis. Tako da meni je uvijek bio to smer i to cilj, tako da nisam posmatrao iz te perspektive rizika. Ja sam znao koliko je rizika, a rizik je ogromno. Dakle, ako posmatramo sad te putanje i opcije, realno, i ako izaberemo putanje preduzetništva, da najrealniji ishod svega toga će biti neuspjeh. To je činjenica. Dakle, vrlo mali broj ljudi uspe da se odluči da pokrene od njih
jako mali broj ljudi uspe u tome i to je jedna činjenica. Tako da ovaj, taj rizik mora da se ponese, ali dobro ako je do neke proračunat rizik. Znači, najgora stvar je on baš nesvesno ući u nešto što ovaj, uopšte ne znamo šta. Pa da ima će mi koji će reći da, da je njihov slučaj bio obrnut i da iznenađenja su napravili nešto, ali to nije baš tako. Uglavnom su imali mnogo drugih dobrih karakteristika što se tiče upornosti, strajnosti, da neke stvari ovaj, promeni. Tako da ovaj, ima ljudi koji su se kao ja pripremali, bili spremni, nisu uopšte ovaj, razmatrali taj rizik. I ima oni koji su totalno nisu znali da su bili ekstremno uporni, da su izgurali taj svoj deo. Dakle, ovaj, suma sumarum, šansa za neuspeh je ogromna i, kažem, realna, a šansa za uspeh je dosta manja. I onda su meni treba vidjeti po svom karakteru i svom, svojim ambicijama da li u redu toliki rizik podnosi. Ovo, ja sam, kažem, nije loše probati kroz neke manje stvari, znači ne morate praviti start-up i film, onda biste vidjeli da li se tako nešto interesuje. Morate u školi pokrenuti neki mini projekat i vidjeti kako je organizovati ljude, kako raditi, pa i samo vaš podcast, znači da ste ono nešto napravite nevezano za ono standardno, a pritom ne, niko ne možete se osloboditi od svih ostalih stvari koje inače imate. Ovaj, tako da, ovaj, kroz sve te neke stvari možete da testirate ovaj, školi, okruženju ili šta god, da kažem, tu preduzimljivost, organizaciju, pokretanje nečega i kako reagujete na to kad stvari ne idu kako treba. Ali, vrlo vrlo, neću uvijek ići kako treba. To je mnogo češće kako hoćete. Tako da ne želimo, ovaj, ali ono, plodnost i sad i strajnost da se to prevaziđe sebi dalje. To su po mojom mišljenju, kažem, neke karakteristike, to je da vidite u sebi da li ih imate ili nemate. I još jedna samo stvar, zavisi i od perioda života. Znači, desi se da ste na neko, uopšte nije te tip, ali da posle mnogo nekog vremena vidi da realno može da reši određeni problem i da desi se na situacija, ne znam ko da reši te osobe i da se upusti tako nešto i da uspom to. Slobodno pitajte ovaj, sve što vas interesuje, ali ovaj, ja nisam ovaj, previše tu da ovaj, hvalim taj segment kao da je sjajan i super, jer realno nije, znači realno ste da je težak, ali može da se testira kroz razne načine da se proba i za one koji hoće, a baš ne mogu da ponesu taj rizik, uvek postoji varijanta da rade jednu stvar, imaju donekle, da kažem, tu neku sigurnost u nekom prvom mahu, dok ne testiraju i vide da li su za to ili nisu, pa onda se opuste poslovno. Znači, to je mnogo češće slučaj. Ono je slučaj da prekrene preko noći i krene je ređi, zato što da kažem, nije, nije logično i suredi tamo. Kažem, ovaj model gde rade jedan posao, jednu karijeru, pa se strane pokušava nešto, da kažem, češći ili, da kažem, jednostavniji, a opet i sporiji način da se to što postoji. A kako izgledao sam početak kada ste tek krenuli tamo? Kad sam pokrenuo film. U suštini, koliko god da sam se spremao, u smislu čitao i istraživao i edukovao se za tu oblast, ono što u realnosti dođe, opet bude ovaj govora nekih nepoznanica. S jedne strane, to i meni se desilo kao i mnogima, kada pokreću filmu, hoće se baviti čime se bavim. Na primjer, daću nas učan primjer. Arhitekta hoće da sad dizajnera zgrade, arhitektonska rješenja. Neko ko je iz marketinga, on hoće baš da radi kreativu, marketing, planove i tako dalje, programer da programira i tako dalje. Ono što se naravno u realnosti desi, da ne može da se vodi film, radeći se samo taj deo. Znači u startu je činjenica da mora da se svakako radi taj deo od koga se živi, ali postoji mnogo drugih stvari koje mora da se vremenu nauče, da bi firma funkcionisala da ga uopšte mogli da je dalje. Znači, kada se ulazi u cijel taj proces, faktički sve ono što jedna firma, korporacija, kad uzmemo opis pozicije, ima u suštini na tom početku, morate vi to da radite. Znači, vi morate da nađete prostor, vi morate da prebrišete tu prašinu i da očistite to radno mesto da radite. Vi morate da kuvate kafu, ako vam dođe klijent i da ovaj, odradite sve te neke, kažem, neke najosnovnije stvari. Pa onda idemo malo kompleksnije. Knjigovodstvo, dakle, morate se ovaj, naučiti deo oko toga kako funkcioniše, kako legalno poslujete i tako dalje. Znači, nemoguće je odmah postavno naučiti stvari, uglavnom angažujete knjigovođu ili nešto, ali bez obzira na to vremena mora se naučiti deo tih stvari.
pa onda bez ono što imate svoju struku, imamo deo prodaje, pa po drugi segment koji, ako nije rađen do tada, mora da se nauči kako funkcioniš. I gomila tih nekih stvari koje u prvom delu ide na kolagano, jer je ona energija na maksimumu i sve, ali posle dolazi gde, ok, prvi put kad već ne može kapacitet, onda se postigne. Onda treba vidjeti, ono, mora se vidi dalje, kako da se zaposli prva osoba. A tu onda treba celo poput taj proces, ok, koga, za koju poziciju, kako će da izgleda, kako će taj proces zapošljavanja da izgleda, to uopšte nije uopšte jednostavno, bez obzira ovaj, da li imali iskustva ili nema. Jer čak i da su zapošljavali u korporaciji, ljude ovde potpuno drugačije. Otvara se imali resurse i branding i firma koja stoji za toga. Kada pokrećete, ne postoji brand, ne postoji neka prepoznatljivost da zaposlite prvu, drugu, treću osobu, to je izazovno. Treba da im faktički da ih ubedite u priču koju stvarate i kreirate, da se njima to dopada više nego što možete realno im ponudite gomilu nekih uslova i benefita koje realno nemate, nešto što pružite. I tako dalje. I onda u suštini taj proces ovaj, deluje kao da traje u početku, zapravo ne, konstantno traje i posle mnogo godina samo se produbljuje i povećava, da kažem. Ja sam sad, odnosno na kad sam pokrenuo firmu, mnoge stvari nisam uopšte znao kako treba da se radi, šta treba da se radi. Sada kada ih znam 100 puta više, sad sam u suštini spreman da kažem sebi, ok, ovo je super, rešili smo možda 10%. Kako bi svaka tih stvari možda trebalo izgleda, ovaj, malo proteruje malo, ali ima još da se širi i da raste dalje. Za svaku stavku, jer onda tu posle dolaze postavljanje procedura, postavljanje načina kako se neke stvari radi. Ta želja da se bude ono, uvek preduzetnik i da se bude agilan, fluid, da nema strukture, da svi radimo ovaj, zajedno, super, ali ne može biznis eskalirati na tome. Morate da se postavi neka vrsta strukture, kako se šta radi, kako se određene stvari dešavaju. Inače, ne kontrolišete biznis, nego on kontroliše vas. Tako da, ovaj, u društvenim mrežama imate smešne videe da preduzete što, pa ovaj, kako ide, a ono nosi talas ili padaju se ovaj, sa skijan iz liticu, pa ono kako udaraju, tako ide. Ali, ovaj, i često je mnogim ljudima tako, ali povratiti kontrolu i držati, to je baš kompleksno i ne postoji kraj. Bar ono što sam ja vidio i pričam konstantno ovaj, sa ljudima koji su daleko ispred mene u biznisu, kao konsultantima i mentorima, da razumem šta je to što nas čeka, ali generalno ne postoji nikada ta varijanta da je sad smo sve postavili, sve super i sad ćemo na tome da ostane. Taj biznis stagnira i propada. Ono što je naravno ovaj, činjenica, konstantno mora da ide napred, konstantno se napređuje i konstantno da sredi novi biznis model ili utvrđenje postojećih i nove stvari, i novi ljudi, i ono, generalno nema kraja. Tako da, ko voli ovaj, bude onako, većina vremena bude jako naporno, ovaj mali deo, ovaj mali procenat koji ovaj, donosi satisfakciju, donosi toliku satisfakciju da ne meri bilo šta drugo da se radi. Tako da, eto, to je meni ovaj motiv, jer, ovaj, kažem, tih nekih 5-10% vremena koji su lepi, ovaj, nadomeste sve ostalo. A ako biste dobili priliku da se vratite kroz vreme i da ispravite neku od grešaka sa početka, koja bi to greška bila i šta ste vi naučili praveći tu grešku? Ispravio bih sve. Šta li se malo ovaj... Da, iskreno dosta grešaka jer, kažem, super što ja kada sam pokrenuo filmu, ja znam dosta stvari da radim i dosta interdisciplinarnih stvari, ono, u programiranju, u raznim stvarima, pravenju, kako treba proizvod da se radi, ali recimo nisam znao ništa vezano za vođenje firme i kako to treba da funkcioniše. Ovo, svakako bih pokušao da se mogu više rukom oko toga i da u startu uložim više vremena i novca i resursa u te stvari, jer su me koštali kasniti ovaj, verujući drugim ljudima da rade te deo posle kako treba. Ovaj, tako da kažem, bitno je da nađete dobre knjigovođe, bitno pravnika, edukante i sve neke stvari. I da nađete neko ko će vam pomoći oko tih stvari, ali, eto, nažalost, meni bavim kroz formalno obrazovanje, nikako dodira sa tim nisam imao, niti sam uopšte znao, ovaj, niti sam mogao da prepostavim šta sve možda dođe. Kad bih mogu se vratiti, definitivno bi se malo edukovao više oko tog dela. Što možda je rizično, kad ljudi vide šta se ima, možda da ih možda odvrati, tako da, neki balans. To je jedna stvar. Druga stvar, ja sam ambiciozno krenuo
da krena stvari onako kako su bile moje želje i ambicije i moji kapaciteti. Ali kapaciteti pojedinca nisu nužno kapaciteti firme. Jer tim kojim okupite ne može da funkcioniše sa istom energijom, sa istim entuzijazmom za sve stvari. Jednostavno ne možete nađete pet istih ljudi poput vas da biste vi to krenuli. To je teško. A uspete, onda ti ljudi treba da budu partneri, popularno co-founderi te firme i onda vas dvoje, troje, četvoro kreirate, radite i pravite veliki rezultat. Ali ako ste samostalno, solo prenovi ili jedan čovjek koji pravi, teško je da idete tempom koji biste vi hteli. I to je onako izazovno. Ja sam krenuo ambicijom da pravim pet stvari s to vremeno i to se pokazalo komplikovano. I svi će savjetovati da naravno se ne radi, nego da se fokusira na jednu stvar, dok se ono ne posloži. Pa onda iz te stvari da se pokuša sa pravilnike. Ja nisam išao tim pravcem, išao sam u paraleli. I sad smo oblike na to ne da smo uspjeli to, ali iskreno bilo teško. I time sam, pored onoga što je mala šansa da se uspe, gledam, time sam još više obavljao šanse da napravimo neke rezultate, tako da možda da nisam išao u tom smeru, možda bi smo brže neke stvari postavili. Ali sve je pitanje. Mene su hranile i davali mi energiju to što radimo sve te svih tih nekoliko grana i različitih biznis modela u paraleli konstantno ih iteriramo i učimo iz njih. To je, da kažem, ukratko u tome, ja mogu da pričamo cijel dan samo o tim stvarima, kako postaviti krenut. I ja kažem, još jedna stvar, mnogo sam se, često sam se previše fokusirao na kupnje znanja od drugih ljudi, misleći da oni to jako dobro znaju. Ono što se postavilo, da to nije uvijek istina. I moj savjet bio, ako već radite i krećete pravljenje proizvoda, preduzetništvo, start-up, šta god, od toga filtrujete sve informacije. Jer ne žele ti ljudi da vam naude, pogrešno kažu, ali se dešava da iz nekog svog lične perspektive i svog ličnog primjera daju pogrešan savjet i da uradite nešto u drugom smjeru. Dakle, recimo, tu sam pogrešio, ali i dalje bih radio isto to, sam ih mnogo bolje filtrirao. I dalje nastavljam to da radim. Jer uvijek, koliko god idemo napred, uvijek ima ljudi koji su daleko ispred i koji su mnogo veći biznisi, preduzetnici, tako da je konstantno pričam sa njima, konsultujem se, ali sada već znam da to što je njima uspjelo na jednom biznis podijelu, to ne znači da će uspjeti kod mene. I da ja moram mnogo da filtriram informacije koje dobijem. Naprimjer, uopšte nije isto da li oni po sebi imaju tim od pet vrhunskih ljudi u menadžmentu ili su samo oni ljudi sami, koji tip biznisa rade, koji model, koja ciljna grupa, koje tržište. Znači, bukvalno istu stvar da uzmemo i da kopiramo u državu pored, možda da bi potpuno drugačije i tako dalje. I onda, kažem, mnogi žele iz iskrene želje da pomognu, daju savjete koji naude, to jest budu pogrešni. Tako da, to je još jedna stvar koju bih definitivno pomenio, to je mnogo bolje filtriranje informacija i oni koji su javno dostupni kroz razne programe preduzetništva, a i one koji direktno se dobijaju. Tako da, to su neki savjeti. Pomenuli ste važnost kvalitetnih partnera. Koliko je teško naći ih i kako se to zapravo radi? Jako teško. Najviše kroz pokušaje i greške. Znači, ja sam imao dosta starta pokušaja, i nisu svi propali zato što nismo možda pogodili sa proizvodom. Dobar deo njih je propao zbog tima ljudi koji su ga radili, uključujući i mene. Dakle, neki puta sam imao loše izbore sa partnerima da kreiramo nešto, neki puta sam ja možda bio loš izbor za tu vrstu posla, ali, kažem, taj segment je jako kompleksan i težak. I u startup svijetu važi neko pravilo da ne valja da bude sam čovjek, nego da imam barem dve ili tri osobe iz različitih sfera zbog težine tih oblasti koje mora se pokriju, da jedna osoba može pokriva tehniku, marketing, dizajn, a druga da pokriva biznis, sales i tako dalje, pa da se u zbiru kreira
kažem, mikro management tim koji može da pokrije sve to. Tako da, dobro, ako mogu se nađu partneri, a uopšte nije jednostavno. Što se tiče tih partnera koji ono, baš ulaze u biznis kao ono, ko vlasnici i co-founderi, dobro je, preporuka neka je obazila sa prijateljima, to je potpuno drugi način života i rada, odnosno na prijateljstvo i drugarstvo, tako da evo možda i dve ili tri osobe sa kojima sarađujemo da su mi prijatelji, da smo ostali za samo iz razloga da smo ekstremno, ekstremno fokusirani kad je posao, kad nije. Ali to je 5% od onih možda svih ljudi sa kojima imamo okruženje, kojima smo ili probali ili pomislili da probamo da radimo nešto, što je baš redko. A za ulazak baš u to još veće partnerstvo, treba naći komplementarne, treba naći ono, ko može da zadovolji pokrije neki komplementarni deo koji inače nemate. Tako da jesu kompromisi, ko se cimerima u srednjem domu, morate napraviti kompromise, bez obzira možete se ne slažete, ne može niko sam da ima sobu. Tako i ovde, neki puta ne možete sami da znate sve pa da pokrijete i osnovite firmu, tako morate napraviti kompromise, neki puta će neko više da zapne, neki puta neko manje, ali konstantna promjena i konstantna ono, ispitivanje granica te saradnje od samog starta pa od dok god traje. Mnogi biznisi propadaju iz tog razloga, jer ne napravi se tu dobra osnova. Kažem, ja sam imao slučajeva gde je to bio razlog, imao slučajeva gde je bio razlog loš moment izlaska na tržište ili loš trenutak pravljenja nečega, ili bilo vam nekako su da nismo bili sposobni da napravimo to, ili bilo treba biti sigurno što hoćemo. A što tiče sad onog lakšeg segmenta, to je kako angažovati nekog da vam uradi neki deo posla, to je sad već jednostavnije. Ako pogrešite, možete samo kažete, ok, prekidamo ugovor sa radnju, idemo, pokušamo dalje. Tu preporuke i savjeti drugih ljudi koji rade nešto tiče poput vas da dobijete informaciju o njih. Ja sam tako prvo samostalno, pa sam posle i tražio informacije, ali kažem opet mi te neke informacije nekim puta ne budu tačne. Tu sam uzeo savjet od jednog serijskog preduzetnika koji ima nekoliko uspešnih biznisa, koji je prodao nekoliko biznisa i radi tako široku paletu stvari kao što radim i ja. Nisam mogao da nađem nikoga bolje da pitam za savjet koga da angažujem za jedan deo posla da uradi. I mi je dao i podelio, bio sam zahvalan na tome, pa se ispostavio da su oni bili katastrofa za mene iz razloga što njegov biznis model i industrija kojom se bavi nista kao moja i onda smo tu napravili grešku. Tako da, pitati iz dva, tri ugla za iskustva, zavisi šta vam treba. Ako treba advokat, onda na više mjesta, da li uopšte treba, da li neko možda ima to da vam kaže, savjetuje, ili ako ne, ko se bavi tom branšom i tako dalje. Advokat, knjigovođa, neko ko će vam pomoći za kancelarijski prostor, i to nije jednostavna stvar, ako imate limitacije, da uzmete na godinu, dve dana. Gomila stvari, ko ne možete znati, ali iskustveno jedino možete samo da pitati druge da vam kažu i dobijete iskustvo. I opet, možda sam vam rekao, filtrirajte malo šta oni rade i koliko je njihov biznis i da li je to što su oni uzeli super prostor na ovom Beogradu, pitanje da li za vas to rešenje ili možda ipak možda nešto spromenje ili čak i da se radi u kući. Tako da, eto, sve su ta neka konstantna vaganja i donošenja ono brzih odluka koja je dugoročne efekte. Ali je zabavno, tako sam. Kao što smo i nagovestili na početku, iako je Taraba krenula kao firma fokusirana ka tom nekom IT sektoru, to danas se definitivno proširilo. Te sad imamo i neke inicijative kao što su Taraba rečnik i Taraba priča. Kako ste došli na ideju da se to osnuje i koji značaj vi vidite to? Da, u suštini, da, one su isplivale kasnije, ali u suštini su starta tu. To je onaj moment koji se spominje da se kao da radi više stvari u paralelu. Pa pre svega, ajmo korak nazad, moj film ima specifičan naziv, zove se Taraba, što je potpuno nestandardno. Pre svega da ima srpski naziv, onda pogotovo nešto što nema veze sa neobjašnjavom industriju i posao kojim se bavim. Meni je bilo jako startu do tog brandiranja i kako ćemo se zvati, iza koje neke vrednosti imamo iza, tako da je bio taj motiv,
tarabe kao naše tradicionalne ograde koja postoji jako dugo i održava se na mnogim mestima decenijama ili vekovima. A sa jedne strane, a onda i taj moment modernog heštega i povezivanja u digitalnom svetu, tako da tada mi je bila ideja da bude hub za više tih biznis modela, više tih stvari kao povezivanje u jednu stavku, ali kažem eto da zemljamo taj branding da se ne stignemo što smo iz Srbije, pa onda tu sam nalazio na različite komentare kolega i svih ljudi koji mi se to nije svidelo i dopalo, ali se vremenom pokazalo kao dobra odluka, gotovo što mi dosta radimo sa američkim tržištem koji je izuzetno interesantno i oni mnogo više cene neku autentičnost i taj branding nego što je u našem delu, kažem u delu Evrope, još uvek nije to na taj način brandovano. Tako da, kažem, eto, ostavte je bio ta cilj ideja, samo smo tog rada u paraleli išli malo sporije i neke stvari su trebale potrebno malo duže dok se realizuju. Tako da taj portal postoji od samog starta kao ideja da te neke moje hobi ili neke želje koje sam imao, a nisu vezane za IT, da nekako napravimo i formalizujemo neki oblik i format, a onda sam posle okupio tim ljudi koji su delili te iste vrednosti da mi se svidio koncept pre svega kao Tarabe kao brenda, a onda i portala kao digitalnog proizvoda koji je, kažem, primarno na ćirilici koji može da pokaže kako možemo da napravimo tehnička rešenja koja su napredna kao što pravimo za strano tržište, da imamo i mi takav vrstu portala i medijskog portala koji ima različite sadržaje i, da kažem, te neke napredne mogućnosti za automatizacije, neke postavke, neke sadržaje i tako dalje. Eto, tako je nastalo, samo je bio proces okupljanja tima, sazrevanja te ideje i, da kažem, pravljanje tog nekog nestandardnog koncepta gdje u jednom sajtu imamo više sajtova, da je reč neologizama kao neka moja želja da pokušam da izbacim strane reči svog govora, pa onda se postavili drugim jednima problem, pa eto, tako nas to rečim da pokušamo da svi podelimo ostalima i da i oni pokušaju da uradi to isto ako žele, naravno. I tako su na posle priča za druge stvari. Treba priča kao taj podcast i market i magazin koji je to. Svi sad žive i funkcionišu. Ja kažem, evo, tek smo sad radimo dugo na tome, ali kao da smo to na nekoj novom početku, da se sad pred par meseci konačno sve to formalizovalo i završen je projekt od 3 godine rađen od nule, ali sad je konačno došao u tu fazu zrelosti, pa sad idemo dalje, imamo nove ambicije sa njima. A kakvi su planovi za budućnost, za neki rast i razvoj Tarabe? U suštini, ova osnova i teme koje smo postavili svakako ostaje, to je, kažem, koncept, branding i sfere koje radimo. Samo hoćemo da ih skaliramo i da ih još više uvežemo i povežemo. Su sve one isprepletane, jedan drugu potpomažu, tako da recimo, da su neke primere. Kroz školu, edukaciju, često zapošljavamo najbolje kadrove kod nas u firmi. Ljudi koji rade kod nas u firmi često rade na kreiranju tih proizvoda naših, kao što je portal, ali imamo neke druge komercijne projekte, kao što su neke SaaS rešenja, takozvani software as a service, gde pravimo neke automatizacije za konferencije, platforme i tako dalje. Tako da je cilj, sad smo konačno sazreli i stabilizovali te delove, sad je nastavak skaliranja toga i pravljenje onog eksponencijalnog efekta koji smo zacetali pre par godina, a sada tek pre 6 meseci krenulo to da dolazi do izražaja, sad hoćemo da nastavimo u tom smjeru, tako da nastavak je svakako to, ali kažem kroz neki još dugoročni period i perspektivu od par godina definitivno bismo voljeli da postanemo taj potpuno da možemo se fokusiramo na građanje proizvoda i da možemo samostalno da ih finansiramo ne samo naše, nego i druge ideje i da to znanje koje skupljamo godinama, kažem, tog celokupnog pravljenja, kažem, opet ideje do izlaska na tržište, da možemo da napravimo repetitivno i da jako brzo možemo da kreiramo i testiramo nove stvari. To nam je, da kažem, neka svakako želja, ali naravno ove sve stvari nastavljaju da rastu i da se evoluiraju vremenom kako bude vreme se menjalo.
Sigurna sam da će tokom tog procesa skapanja biti neophodno da pored vas imate i stručnjake u tim oblastima. Vi danas radite i kao poslodavac, pa zanima se kako izgleda taj selekcijni proces? Šta je to što vi tražite u potencijalnim kandidatima, odnosno zaposlenima? Da, jasno. Priključu sad iz svoje perspektive, koja je, kažem, opet perspektiva start-upa ili male firme, koja se razlikuje od procesa zapošljavanja u korporaciji. S obzirom da, dobro, sad već polako formalizujemo neke pozicije, neke stvari, ali dalje nam ostaje ta ključna stavka da tražimo koliko neko ima motivaciju s jedne strane, da ga interesuje to čime hoće da se bavi i sposobnost da zaista uči i napreduje u tom. Jer izazovi koje imamo neki put u poslu su često teški i ono što ne možemo da predvidimo kada dođe klijent iz neke nove industrije, kakvi ćemo sve to izazove morati da imamo, da naučimo i da rešimo određeni problem. Da to ljudi koji ono, hoće da rade istu stvar, repetitivno, ne odgovaraju nam uvek. Znači više volimo, više tražimo ljude koji mogu da iznova kreiraju rešenja i da analiziraju određene probleme i kreiraju rešenja zajedno sa ostatkom tima. Tako da to je definitivno stavka i ta motivacija definitivno je bitna. Jer se dešava da zove ljudi zapravo nisu kutili se to što hoće da rade, nego rade samo da bi rade. Tako da, eto, što je proces intervjua, gledamo da imamo da li neko zaista voli to što hoće da radi. Da, to je prva stavka, druga stavka je ima li potencijal da zaista to radi. Jer ono, želeti da se radi nešto i jedno, da li ima mogućnosti je potpuno drugačije. A kada govorimo o tim nekim veštinama koje nisu nužno programiranje, koliko je, na primjer, važno da osoba dobro radi u timu ili da ima dobre veštine komunikacije kada je reč o radu u jednoj firmi koja je u IT sektoru? Dobro, IT sektor, da kažem, prvo je veoma širok termin, jer mnogi ga postreću samo sa programerima, to IT sektor programiranja, ali realno u IT sektoru postoji desetine i desetine različitih zanimanja i ljudi sa različitim profesionima i različitim istorijom poslova ulaze u IT industriju kao bilo koju drugu industriju koja je prilično sazrela sad i industrija za sebe, dakle imamo razne pozicije gde i drugi ljudi ulaze. Tako da, kažem, prvo da razgraničimo to. Što se tiče samo kažem programera, a gledamo malo uže taj segment, bitna je taj komunikacija, jer danas konstantno radimo na rešavanju nekih problema i kako da se to popuni ostatak tima i kako da ceo tim donese to neko rešenje. A ja kažemo ranije, kada su bili ogromni izazovni inženjerski problemi, onda u suštini je moglo da se to i dosta kompenzuje, zaista mora se rešiti neki ogroman problem. Danas, u većini slučajeva, nemamo tolike te izazove, koliko imamo izazove sklopiti i praviti veoma velike sisteme, integracije i tako dalje. A onda tu zaista je jako bitno i upravljanje vremenom, i upravljanje svojim obavezama i obavezama kolega i kako to utiče na njihov rad i tako dalje. Tako da, mislim da se malo sa drevanjem industrije, mnogi stvari su se automatizovale, mnogi neki teški problemi su rešeni, dosta se sad bazira uspeh mnogih proizvoda i kompanija na tome koliko kao tim mogu dobro da rade i da rešavaju stvari. Tako da, apsolutno da, bitno je taj deo timskog rada. A što tiče ovih drugih oblasti u IT industriji, to apsolutno se poklapa sa ono što imaju ekonomisti, imaju svoje iskustva, znanja, ali mora da poklopi sa tehničkim, pa da mogu da rade analizu nekog biznisa, znači informacije, ako su pitanje financije, pa se imamo celu oblast, fintech, i tako dalje, tako da se sad normalno IT industrija ima dosta nekih podsektora i podoblasti koji su neke tako interdisciplinarne, da imamo i celu industriju, ali i ljude koji se bave tim, tako da postaje to sve važno. A koliko težinu ima fakultetska diploma? Koliko je važno to formalno obrazovanje i da li neformalno obrazovanje može da nadomesti E, preko što dodam svoje lično mišljenje, samo napravim observaciju. Znači, kad sam ja kretao i tražio prve poslove, dosta firmi je imalo zahtev taj da postoji diploma tehničkog fakulteta. I onda su čak često bili nabrojani
ne baš bilo kog fakulteta, nego mora to bude matematički ETF i ne znam šta je bilo neka treća opcija. Pa onda posle par godina se to menjalo, pa su mnoge firme bacile tehnički fakultet ili ekvivalentno iskustvo, u smislu da je već neko radio, da već ima iskustvo, pa da može da zameni taj deo. A onda je ostalo su samo neke tvrdokorne onako korporacije koje imaju tradicionalno da kažem, tu auru da privlače vrhunske inženjere i oni su forsirani da je to. Dok danas manje više toga ne, uglavnom skoro su gdje i ne stoji to ili stoji da može, da kažem, taj moment iskustva. E sad, šta je razlog što se to drastično promenilo? Formalno obrazovanje definitivno nije moglo da prati, a verovatno neće moći da prati brzinu kojom su se dešavale promjene za njih decenija, kažemo za njih 15-20 godina poprilično su se brzo dešavale promjene, a onda firmama i biznisima je prioritet kako da drže biznis, kako napravi vrednost. Tako da onog trenutka kada ne postoje beskonačni budžeti i sve je sjajno i bajno, kada biznis mora da se bori za opstanak i da reši neki problem, onda uopšte ne pita da li neko ima diplomu ili nema, ta stvar prestiža, da ne je bilo na mnogim sajtovima, imamo 95% inženjera sa ETF-a, pa su se dosta ljudi, dosta firmi se hvalilo sa time što, hvala Bogu, i treba se hvale, ali sad vidimo da toga uopšte nema, zato što im se promenilo, im, nije im sad toliko primarno, to je, kažem, u nekom jednom trenutku možda bilo super, ali sada, kada mora biznis da opstane, i dođe neko koji je samostalno naučio određenu tehnologiju koja će biznisu da reši problem i da donese profit i da zadrži ljudi i da nastavi da rade, onda se taj kompromis pravi i onda se već smanjivalo vremenom taj zahtjev da mora da postoji fakultetska diploma. I onda se kao još dodatno poslije toga krenulo se dosta neformalnih edukacija, dosta kurseva, dosta programa i prekvalifikacija i učenje nečeg specifičnog što generalno niko nije učio kroz ove stvari. Kroz formalno obrazovanje onda jednostavna je matematika, onda neko može mi donesti instant vrednost i rezultat, a nekoga moram da čekam bez obzira što on ima malo jače formalno obrazovanje, a onda se taj moment izgubi. Tako da to je neka, da kažem, malo observacija šta se dešava. A sad, šta je sad situacija? Da li je bitna diploma, moj mišljenje jeste, jer kad god se lomi, čim imamo bilo šta blizu, između ta dva segmenta, neko ko nema formalno obrazovanje, neko ko ima, a sličnog iskustva i znanja, uvek prevagne ovo sa fakultetskom diplomom, ne znači da će biti bolji. Više, ako nemamo druge parametre, to može biti jako dobar parametar, jer je neko uspeo da istavi u tome, slušao je i dobra predavanja, i loša predavanja, i neke kvalitetne predmete, neke, kažem, manje kvalitetne, i uspeo da prevaziđe to i da, eto, kroz neki duži period vremenski, odradi te obaveze, izađe odatle i da radi dalje, da nastavi da uči. Tako da to i jeste i dalje validno i, kažem, od pozicije poslodavca, apsolutno je to cenjeno, vrednuje se, ali tek onda kada konkretan ishod, to je output rada, može da se meri sa onim ko ne. Tako da, eto, da li će se vremenom to promeniti, ne znam, ali trenutno je tako, jer jednostavno i mi sami kao i država i region i svi prolazimo tu tranziciju kao ono, drugačijem uređenju kapitalističkom, gde generalno firme moraju da opstanu i takmiče se i oni gledaju šta je njima najveći benefit, a ne da ispoštuju baš sad ono što bi uvek najviše želeo, ako neko zna neku najnoviju tehnologiju da radi, a možda nema ni srednju školu, a što mi uzet će da radi za to. Ali onda kada imamo da znaju, ono definitivno da ta fakultetska diploma znači. Tako da moj savjet je, ako možete, steknite je, ako vam se pruži šanse jednom u životu da nešto drugo, pa to da možda idete u ovom smeru ok, ali moguće da ući u tom smeru. Kad smo već na temi fakulteta, pojedine učenike mučila je dilema koliko je pametno možda pauzirati godinu, odnosno sačekati godinu između srednje škole preupisivanja fakulteta, da bi se to vrijeme možda iskoristilo za neki rad na sebi i razvoj vještine. Šta mislite, da li je to pametno? Teško pitanje.
Za većinu ljudi to mislim da nije dobar izbor, jer moram baš dobro se postoži razlog zašto bi se tako nešto radilo. Jer samo popovjeti što da odmorim pa ću onda da odlučim šta i kako, a bez konkretnog plana šta će se na tih godinu dana raditi i probati, mislim da ne pije vodu. Isto i na fakultetu posla, ako se hoće neko da tuzira godinu da bi nešto radi, onda treba prvo ono, biti sve sa sobom zašto, jer me mrazi, neću da učim ili imam zaista neku priliku, šansu da nešto probam što će mi zaista pružiti neku drugačiju perspektivu. Ako postoji plan, ok, u tih godina ću raditi na tome, eksperimentirati to i tako dalje, da se zaista ima smisla, ok, razmišljati o tome. Ako je čisto je to kuko da se kao ne znamo šta ćemo, pa ajde toga, to će samo propadne godine na da se neće desiti ništa. Ali uvek bih savjetovao tu, i ako se odlučite za tako nešto, konsultujte barem dve, tri osobe, ali ne direktno roditelje, oni će uvijek emotivno odgovarati, konsultujte nekoga iz akademskog sveta, nekog iz privrede, nekoga koji je možda prošao nešto slično, pa vidite ono šta misle, da li to što ste napravili, taj plan ima smisla, ali bez plana nemoj ne razmišljati o tom. To je moj savjet. Obrazovni sistem, bar u trenutnom stanju onakav kakav je sada, nije napravljen primarno da priprema učenike za rad u industriji. Pa koje je neko vaše mišljenje o tome kako je ovim trenutno strukturiran i da li smatrate da postoji nešto što se može uraditi kako bi obrazovni sistem bolje pripremao učenike za to? Da, poteškoće definitivno postoji, to svi znaju, to je neminovno. Kako ga promeniti, to je, ne bih se previše opuštao tu, jer nisam, kažem, stručan za tu stavku. Ono što mogu da podelim jeste nekih par svojih iskustava, šta je meni bilo problem i šta bi mi možda bilo potencijalno rešenje. I mislim da bi to možda moglo da se primeni. Recimo, ja sećam kroz srednju školu, ovde u matematičkoj, učili smo Pascal pa Delphi, pa smo učili objektno-neticilno programiranje, pa smo učili baze podataka, pa orakle i tako dalje, svašta smo nešto učili. Ali meni je fala komponenta zašto to radimo, što je čemu to služi. Meni je taj moment fala. Ne znam da se promenio sada, ali recimo ono, radili smo proceduralno i sad ovo je to neticilo. Koja poenta vam je teže, imamo klase, nasljeđivanje, imamo različite stvari koje to mora se implementirati, na kraju radimo matematički zadatak ili nešto imagino što, ono, ne znam, objekat, patrogao, pravogonik, programiramo nešto, nisam shvatio poentu toga, zašto sad radimo na taj način. Sigurno postoji, ali ne vidim. Pa onda isto se baze podataka, to mi je bilo ono, ja sam bio baš dobar u bazama podataka i posle smo polagali, škola imala neku saradnju sa Oracle, mislim, i polagali smo za neki sertifikat koji je htio. I dosta nas je položilo to, zašto smo to radili, niko je, mislim, nije znao. Da bih ja tek posle par godina kasnije ponovo učio baze i rekao, pa ok, ja znam ovo, ali čemu služi. I tek tad sam prvi put vidio, aha, pa ovo je bitna stavka u software aplikaciji. I kad sam to spojio sa gomilom drugih stvari, onda ima smisla. A tek kad sam krenuo da radim, onda sam, naravno, to mi značilo dosta, pa sam kroz pravljenje stvari zaključio šta ta baza podataka znači, koliko je recimo SQL bitan, koliko je to centralno mesto za mnoge stvari. Dakle, fali mi je deo da opipljivo vidim čemu to služi i zašto to učim. I onda se dešavalo da neki puta rešavamo neke izuzetno kompleksne matematičke probleme, kako možda sam pretjerao, ali jesu teški matematički zahtevi, koje ja verujem da date mnogim programerima, ono što vi radite u srednjoj školi sada, da ne bi se baš tako lako snašli, ne biste vi sigurno bolje uradili. Ne govorim, zato što u praksi ne dešava se baš često takvi problemi da se dešavaju. Znači da ne treba, ali treba da formiraju način razmišljanja koji posle pravi onaj inženjerski mozak koji nam je napravio najveću vrednost u toj industriji dugoročno, a ovo što bi moglo da se možda napred jeste, a da napravimo nešto konkretno, da zaokružimo to. Ne moramo, možda pored toga možda da napravimo jedan mini sajt koji će imati tri upita jednostavno ka bazi, ali da vidimo kako se baze izvuku tri snimka u podcastu i prikažu na sajtu. A neko možda klikne da vidi to. Nekako da se neke jednostavne stvari, malo HTML-a, CSS-a i nekog jezika i baze i da se to postavi na neki server, to bi recimo meni bilo onako super interesantno. Ja sam se tada zaljubio u programiranje, sve jedno, wow, ja sam kao jedan čovjek mogu napraviti nešto što će koristiti hiljade ljudi i da to bude korisno.
to je meni ono bila prekretnica da pređem iz matematike, inženjerstva i tako nečeg programiranja, sam osjetio to i taj moment. Tako da, eto, možda, ono, priča sad ovo kroz taj primer, ali ono, ko upravlja se ti nastavnici, profesori, možda ljudi znanstvene, neke vanastavne aktivnosti, možda se napravi neki hakaton ili neka sekcija gdje će se nešto konkretno napraviti ili realizovati, pa možda čak i da se pomoći nekoga sa strane neke firme, da se i to postavi na neki server, da ono, drugi đaci mogu da koriste, vide. Mislim da to može na to dosta dobro unese. Meni je to recimo falilo kroz celo formalno obrazovanje, pa tek kad sam shvatio i vidio kako to može, da nije uopšte komplikovalo, čak i ono što je ironija, mnogo jednostavnije nego zadaci koji se rešavaju, ali eto, tek kad se kasno shvatio, onda neko bude kasno, neko ne, ali eto, ja bih volio da sam mogao to, pa eto, to neka bude neki savjet, ako možda se implementira. Pa hvala, sigurna sam da ćemo vidjeti šta možda se uradim po tom pitanju. Ono što mene zanima jeste koji biste vi savjet dali učenicima koji su trenutno u matematičkoj gimnaziji? Odnosno, šta je nešto što biste voljeli da je vama neko rekao kada ste bili u našim godinama? Pa savjetu bih da krenu već da pričaju sa dosta ljudi koji su nemano na fakultetu. Jer studenti vam daju iskustva studiranja, ali da pričate sa što više ljudi koji već imaju neke izgrađene profesije i zanimanja, da spoznajete kako to izgleda, da bi se donosili odluke. Mislim da vaša generacija mnogo je svjesnija zbog i društvenih mreža i svega, i opravno mnogo više, možda tim nekim projektima i poduzetnosti svemu, ali nije ni to nužno rješenje samo kroz taj način. Pričati sa ljudima koji nešto rade, i akademski svet, profesorima, nastavnicima, naučnicima, ali s druge strane i privrednicima, ljudima koji imaju i firme i startupove, i opet onima koji su eksperti u svojim oblastima, rade to programiranje, medicina i šta god, ono što se tiče matematičke, bar da se ima u svim oblastima, uspešnim, tako da sigurno može se naći. To bi bio moj savjet, jer da sam mogao da pričam sa toliko ljudi i da spoznam prilike kako sve to izgleda, mislim da drugačije donosio mnogo odluke, barem za fakultet, ne bi napravio tako kad ne onu grešku koja me koštala par godina života, tako da, to bi bio moj savjet. I za sam kraj, da li postoji neka izreka ili misao koju ste nekada čuli, a koja će vam ostati za Pa postoji nešto što u zadnje vreme, nešto dosta pričam o tome, to mogu podelimo, to je neka definicija sreći, da neko ima sreće za nešto da mu se poklopi ili ne, za razliku od onog klasičnog definicije, kako mi volimo ovde, tiket ili loto, ne ta vrsta sreće, nego ona definicija sreće gde kaže da kada si spreman, ili pojedinac ili tim, kada je spremno za nešto i kada se otvori mogućnost i prilika da tako nešto, kada se desne stvari poklope, onda, da kažemo, tad smo imali sreće. To sam osetio mnogo puta na koži za mnoge stvari, pogotovo u preduzetništvu, jer neki puta mi znamo da napravimo nešto, spremni smo, ali nema prilike za tako nešto, pronaći smo ono, recimo, imali smo proizvod koji je bio par godina rano za tako nešto, kasnije bi uspeo. Ili s druge strane, pogodimo menat, a nismo spremni. Vidimo da može da se napravi, to će donesti rezultat, a mi ne znamo da napravimo. Nemamo ti, nemamo iskustva, nemamo znanja. Tako da, eto, moj savjet bi bio ta neka, konstantno se pripremajte, radite na sebi, ono, okruženju, kolegu, timu, da budete spremni i onda osluškujte kada je taj trenutak, da se desi da nešto od toga, tih stvari realizujete. Znači, to bi, eto, bio neki moj savjet. I neće uvek uspeti, neće se uvek poklopiti. Ali kad se poklopi, onda u suštini ne može niko da vas, teško da može bilo ko da vas pobedi, zato što em ste spremni, em je trenutak i samo ga treba da ga ispravite ili iskoristite. To je to. Hvala vam puno na svim mojim savjetima. Sigurna sam da će koristiti mnogim mladim ljudima. A vama, dragi gledalci, hvala što ste ostali sa nama do samog kraja. Nastavite da nas pratite i kao i uvek, ukoliko ste u mogućnosti, link za donacije nalazi se u opisu videa. A mi se gledamo u nekoj sledećoj emisiji. Prijetan dan!